Dragi blizanci, dobrodošli. U narednoj nedelji blizanci imaju mogućnost da odu na neki bitan put. Takođe, ove nedelje dobijate neku vrstu nagrade iz vaših prethodnih zalaganja. Jeste kraj godine i to neko od vas će dobiti neku vrstu bonusa, na primer. Neko od vas će dobiti neki novac koji je zaradio u nekom prethodnom periodu, pogotovo ako vam taj novac dolazi onako periodično, znači nije iz meseca u mesec ili iz nedelje u nedelju, nego je, ne znam, jednom u 3-4 meseca ili tako povremeno. Mnogi od vas će sada rešiti da započnu neke nove ideje i projekte koji će biti vrlo isplativi u budućnosti. Međutim, ono što trebate da znate to je da je jedan onako malo duži period pred vama da biste ostvarili svoj puni potencijal u tom nekom poslu i zarađivanju. Ali mislim da ćete vi onako vrlo strpljivo i vredno raditi ka tome. Čak je ovo period dobar da se sada stvaraju neke prilike koje će biti onako odskočna daska za neke još bolje prilike. Znači, bilo u nekom socijalnom okruženju, bilo u vašem poslovnom nekom okruženju i napretku. Tako da ako je potrebno da nešto naučite, obrazujete se, dobijete neki sertifikat, dozvolu i slično, sad je ovo pravo vreme da tu negde nešto uradite po tom pitanju. Pogotovo ako je nešto što ste ranije možda radili ili želeli, a nije vam se pružila prilika i slično, ili ste nešto započeli pa ostavili za kasnije, pa je sad taj moment ono kasnije evo stigao upravo. Znači nešto što vam služi kao poboljšanje nekih vaših potencijala, kapaciteta, nešto što je odskočna daska za vaš dalji uspeh. Sada je potrebno recimo uraditi i vidim da će mnogi blizanci upravo i raditi na, da kažemo, stvaranju tog nekog čvršćeg temelja ili nekog potencijala za napredak. Ovako, šta vidim još za vas, to je da vas neke želje sada vode napred. Da vi možda neke stvari stavljate na papir, ono, da li je to ona lista za i protiv, da li je to upravo pribavljanje neke dokumentacije koja vam je potrebna, možda upisujete nešto što će vam doneti bolje obrazovanje, što će vam dati neki sertifikat, neku dozvolu i slično. Što će opet voditi ka nekom vašem daljem uspehu. I na privatnom i na poslovnom planu ovo može da se odigra. Znači, ukoliko je ljubav u pitanju, sada blizanci stavljaju tačku na neku prošlost i naučili ste mnoge vredne lekcije i spremni ste da uđete u neku novu fazu u kojoj ćete vi biti, da kažem, ti koji će inicirati neku veću čvrstinu u postojećim partnerskim odnosima. Znači, moguće je ta neka neko i poslovno udruživanje sa partnerom ili timsko neko udruživanje sa partnerom da ostvarite neke zajedničke ciljeve. Tražite podršku partnera i negde ga nalazite, bilo vašeg romantičnog partnera, bilo drugih osoba sad u ovom periodu. Ako tražite ljubav i single ste i želite da započnete novu vezu, možda vam već neko privlači pažnju ili vi nekome, pa sad pred vama u tom slučaju dolazi jedan vrlo plodonosan period. Međutim, imajte na umu da prošlost te osobe ili vaša neka prošlost može da sad ima uticaj na razvoj vaše veze. Sad, to ne mora biti loš uticaj, to može biti i neutralan uticaj, može čak biti i dobar, ali sve u svemu morat ćete se pozabaviti nekim pitanjima, makar samo razgovorom o nekoj prošlosti vašoj ili vašeg potencijalnog partnera koja može da ima uticaj, kažem, i na vašu budućnost zajedničku. Ovako da vidimo. Da. Ta neka vaša prošlost koja je bila do sada na bilo kom životnom polju vam sada pomaže da gradite tu svoju sretniju budućnost. Spremni ste da otvorite srce i da vredno radite za vašu sreću. Znači, sada ste sami kovač svoje sreće. Sada imate veće razumevanje da ste vi sami svoji najveći blagoslov u suštini, da se možete osloniti na sebe, da je svako ulaganje u sebe, u svoje znanje, u svoje kreativne projekte, vaše sada najveće blago. Znači, ukoliko vi negujete svoju sreću, znači šta je to što vas čini radosnim sad u ovom periodu, što više sebe budete podržavali, to ćete biti srećni i time ćete ostvariti veći
napredak, uspeh i uopšte životnu radost i veće zarađivanje vam također tu predstoji. Znači, ako ulažete u svoj posao, u svoje znanje, u svoju dobrobit na bilo kom nivou. Ne dozvolite da vas neke loše misli sada ograniče i da vas neki ono loši problemi od ranije onemoguće da vi sebi ostvarite uspeh i napredak. Nemojte se također ni mnogo istrpljivati. Ostavite sebi dovoljno prostora za odmor i san. I time ćete biti opušteniji, smanjit ćete nervozu i napetost, također neke previde koje mogu dovesti do razne vrste gubitaka. Pre svega na poslu, znači smanjit ćete broj nekih greški koje će, da kažem opet, smanjiti mogućnost stresova na poslu. Znači dovoljno se odmorite, spavajte. To je možda bila poruka i za prethodnu nedelju, koliko se sećam vama, u svakom slučaju ponavlja se i sad. Jako je bitno da vodite računa o sebi i o svojoj fizičkoj dobrobiti, gde vidim da ćete vi uspešno ostvariti neke vama bitne želje i zamisli. Međutim, ove želje koje sada budete ostvarivali će vam ujedno i otvoriti neki novi svet mogućnosti i također dovesti do pojave nekih novih želja koje ćete također ostvarivati tokom vremena. Toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste ovog gledali video. Želim vam svako dobro.